Dobar dan, dragi moji, dobro bi meni došli u novi videoklip. Pre svega da se zahvalim svima vama na podršci i da vam najavim u nedelju u 8 sati pravimo livestream, pričamo o raznim temama, o raznim dešavanjima, odgovara Ilije na vaša pitanja. Ja sam i dalje ovde gde jesam, jurim i dalje papire, završavam, ali danas sam stupio u kontakt sa par prijatelja koji žive u Novom Sadu, u Srbiji i da jednostavno posavetujem se s njima šta je bilo najbolje, kako bi mogli da pomognemo ženi koja inače muči muku sa ovom državom iz tog razloga zato što uzeli su joj decu, uzeli su joj troje dece, zato što ona nema uslove da ih izdržava. E sad da se mi nešto odmah razumemo. Roditelj koji ne vodi računa o svoje deci, roditelj koji se ne brine o svoje deci, koji se ne bori za svoje dete, nije roditelj pre svega i definitivno mogu to da potvrdim, zato što mislim da te osobe nisu zaslužene da budu roditelji, koliko god deca da idu. Da imaju, izvinjavam se. Socijalna služba u Srbiji je jedno pitanje koje definitivno treba dobro pročešljati. Ja sam sam imao dosta problema sa socijalnom službom u Srbiji. Pa sam zvao ministarstvo, pa sam probao da dođem do toga. Socijalna služba je jedno, ministarstvo za negu i brigu o porodici i drugim stvarima. To je bila tada kada sam ja imao ceo taj proces problema i sve to. Bila je Darija Kisić-Tepavčević, onda sam morao da zovem ministarstvo, se žalim njima. Pošto sam imao problema da je Centar socijalni rad u Kragujevcu, u Šumadiji, odbijao konstantno moje predloge u interesu deteta, kako bi mogao bolje da viđam dete, to jest više, da dete provodi vremena sa mnom i tako dalje i tako dalje. I definitivno znam da imam propust ozbiljan. Naime, radi se o tome da je ova žena, koja inače živi jako lošim uslovima, borila se za svoju decu koliko je god mogla i jednostavno došla je socijalna služba, videla je da oni nemaju uslove i oduzela decu majici. Znaš što je meni jako interesantno? Inače, ta deca su neko ko će biti kroz prihvatilište poslat u hraniteljsku porodicu. Dečiji dodatak u Srbiji je po detetu možda nekih 5-6 hiljada dinara, za troje dece žena dobija 150 dinara. Socijalna pomoć, ukoliko nigde ne radiš, je možda 30.000 dinara, to je 35.000 dinara. To je čak i ispod minimalca, da kažem, izvinjam se, 45.000 dinara, to je čak ispod minimalca koji je propisan merama zakona o potrošačima, o samim građanima i tako dalje i tako dalje. Gde definitivno država ne vodi računa o tome kako ta deca žive. To je prvo. Ali takođe ta država isto ima rešenje za te probleme tako što će tu istu decu uzeti toj majici, poslati ih negde u dom, u prihodni centar i tako dalje, i za tu decu koja odu u hraniteljsku porodicu izvajati od 120.000 dinara za troje dece pa naviže, pošto imam prijatelje koji su uzeli decu, ta deca su nažalost izgubila roditelje, i deca su stvarno okej, i oni su ih uzeli pošto oni nemaju dece da ih čuvaju oni žena, i dobijaju preko 170.000 dinara svaki mesec za tu decu. Znači, za hraniteljsku porodicu država ima novca, za situaciju koju trenutno majka preživljava, nemaju rešenje. Oni su izabrali rešenje tako što su oduzeli decu majici i misle da je to najbolje u interesu dece. Ja garantujem da je deci najbolje pored majke. Majke svaka čast, pošto se bori za svoju decu. Izašla je pred novinare, rekla je šta i kako se stvari odvijaju, gde su ljudi najavili da će sutra svi izaći na ulice 8. marta i da će svi definitivno protestovati ispred Centra za socijalni rad i tražiti da se ženi vrate deca. Sutra u 10 časova ja mislim da će to biti, gde ljudi neće da ćute. Jer poznato je da u Srbiji dosta dece nestaje, poznato je da se sve i svašta radi sa decom, čak su sad u Beogradu otvorili na inicijativu Evropske unije i odluke o ravnopravnosti, otvorili su prihvatilište. Na tom prihvatilištu inače stoji na posteru velikom muškarac, silueta, to jest, ili ti senka, muškarci i muškarci, kako drži dvoje dece, žensko i muško dete. Znači, definitivno Srbija ide ka tom putu da se legalizuje Sodoma i Gomora, koju definitivno propagiraju već unazad godinama, i gde probaju sve i svašta da urade kako bi nama naštetili, mogu slobodno reći, ljudima koji smo normalni i koji hoćemo da se brinemo za svoju decu. Tako da, treba društvo da se probudi. U Srbiji još uvek, unazad godinama, se traga za nestalim bebama. Kažu da je Srbija po stopi nestalih beba možda jedna od top 5 zemalja u svetu.
gde, pazite, jedna Srbija od 7 miliona stanovnika ima toliko dece da može bukvalno da ih poklanja. Gde su često lekari imali se tu aferu gde su ljudi provalili lekare koji pišu da su deca umrla na porođaju, pa su sakrili onda fetus, ne znam, leš, ovo ono, kako majka ne bi videla dete, da se ne bi uzrujala, ovo ono, gde u stvari ta deca su živa, zdrava, hvala Bogu, ali su nažalost otišla negde da budu nečije zamorče i tako dalje. Od kad su počeli da prave ove surogat majke, od kad su počeli da decu poklanjaju LGBT osobama i tako dalje, situacija je postala drastično katastrofalna u svetu. Takođe, mi govorimo o nekoj Evropskoj uniji, o evropskom standardu i sve to. Živeo sam sam ovde, znam kako Evropska unija funkcioniše, gde za svako dete, bar u Nemačkoj, dobiješ 254 evra dečijeg dodatka, gde dete ti maksimalno ima sve mogućnosti, imaš za dete da tražiš pomoć i sve ostalo, gde se država maksimalno trudi da to dete bude uz tebe, ali dobro, ima i ljudi koji nažalost ne žele da deca budu sa njima. U ovom slučaju, eto, majka se bori za dete, ali neko želi toj ženi da oduzme dete. Ja kao roditelj mogu da kažem da je to jedna najgora stvar koju čovjek može da preživljava, kada definitivno neko radi na tome da ti oduzme sopstveno dete, da ti zabrani da viđaš ono šta tebi zakonski pripada. Jedino u cijeloj ovoj priči što je jako interesantno jeste da se otac uopšte ne javlja, da otac uopšte ne izlazi pred medije. Majka je izašla, rekla je šta se dešava i molila je ljude za pomoć i molila je ljude da joj vrate decu. Dok otac niti se pojavljuje, niti jednostavno želi da učestvuje u cijeloj priči, pošto su oni vanbračni partneri, koliko sam ukapirao. Tako dakle, da mi je cela situacija morbidna, mogu reći slobodno, i nerealna, ali dobro, to smo mi na Balkanu i to ne samo u Srbiji, to se dešava svagde, gde ukoliko si policajac, neko ko radi u ministarstvu unutrašnjih poslova, ti imaš pravo da uzmeš dete ženi, iako ja se slažem s time i treba zakonski da dete pripadne majici i da otac plaća alimentaciju, da jednostavno učestvuje u odrastanju deteta i sve ostalo, ali da dete treba da bude pored majke, ako je majka svesna osoba, savesna i jednostavno zna kako da se ophodi prema tom detetu, da jednostavno detetu je najlepše pored svoje majke. Ali dobro, izgleda da mi živimo u takvom sistemu gde, nažalost, sve rade samo ne u interesu deteta i ne u interesu porodice. Pošto kad nas truju zadrugama, ostalim stvarima, realitima, gledamo kako se ovi gospodari, mogu reći slobodno, po Balkanu šegače, kako ubijaju decu autom i sve to. Kada oni mogu tako da profitiraju, kada dokazuju ljudima da su jači od svega, onda me ne čudi kako i država daje sebi za pravo, pošto država je najjača definitivno, kako da okreneš, da daje sebi za pravo da jednostavno uništava narod, porodice i ostalo. Bilo kako bilo, eto, to je neko moje mišljenje. Hvala svima koji me pratite, koji poštujete moj rad, koji ste stalno tu uz mene. Volim vas i ljubim vaš Ilija, a mi se vidimo u nekom sledećem videoklipu. Pišite mi ovo za vaše mišljenje. Do sledećeg videoklipa, srdačan pozdrav!